Molim te, nemoj samo dati neki glupi odgovor. Ja nikad ne bi radila na puno radno vrijeme. Još jedna teorija zavjere. Nije teorija zavjere, to stvarno radi, isprobaj. Ja jako volim koristiti svoj glas i svoje riječi. Ti jako puno voliš filozofirati, ja vidim. Ne, ali Odgovori nije na moje filozofija. pitanje. Gledala sam u te nekakve reportaže, katastrofa, oni to sve fakat rade. Pa mislim, da, plaćam si za to. Pa znam, ali kaj plaća si da se baciš sa zgrade, ne kužim. Pa, mislim da, bi ti htio raditi za više, kao da imaš više novaca, ali da ti je teži posao i stresni, Dobro. ili za manje novaca, ali da si onda ideš sa kao nekom srećom, zadovoljstvom, da ti je zabavno na poslu. Šta je u tebi ambiciozna osoba? Neko ti na primjer ležiš u krevetu Dobro. i izađe ti takav TikTok i ti se osjećaš kao da si ne znam šta, kao da si Da. loša osoba. Ne znam, nisam fan. Nisi fan sezonskih radnika. Misliš šta? Znaš šta, ljudi bi se trebali prilagoditi svojim troškovima. U tom smislu, nego u smislu Sorry, da ja kao... sam odrasla u Austriji Ne, i ja imam ne, ove i ne, meni ne, taksa slušaj jedna me, i ja slušaj štedim me. svaki mjesec i ja radim samo za sve, ja ne želim Slušaj raditi, me. ja ništa ne radim i ja imam novaca i ja da... baš ispadam razmažena ovom Da, podcastu, jako a je. nisam. Ja sam između ove srednje i gornje. Tak da znaš. Ja se sjećam još uvijek imam traume od toga. Od čega? Od čega ti imaš traume? Od tvojih impulzivnih troškova. Tebi je samo to fokus. Pa Ti imaš neki dublji problem u glavi.